Sada mi u goste dolazi Aleksej Ilić, šest godina, hrabar, snažan, poetičan, razigran. Ma šta dobro? Šta reći? Evo, pogledajte ga, mladić. Pogledajte, pogledajte, molim pogledaj vas. Aleksej, nemo nego nego što otvori vrata. Nemo što otvori vrata. Koliki je? Evo. O, tu si, snaga turu. da si sada? Čekam te već 45 dana. <gledajte> Izvoli sedit, tvoja pozicija, pozicija gosta u ovoj emisiji koja se zove kako? Aleksej. Aleksej se zove Misija. A ne, lagalice. E tako je, sedi čoveče, zauzmi mjesto. Kako si? Dobro. Šta ima novo u Beogradu? Mm, Ništa. Mm? Mm, ima novo da se bliži Nova godina. Šta je djel... ovo? da se bliži Nova godina. <laughs> šta se liži, pa mi smo tu, mi se muvamo oko toga čoveče. Kako ti se sviđa moja mašina Lagalica? Ukraša Ukrašavam je maksimalno dobijam poklone sa svih strana. Lepo što si mi donio tu tvoju kravatu da mi ostaviš na poklon, a? Ne znam. Čekaj. Ne, ne, ne. <laughs> Čekaj, moramo da stanemo. Izvini, volim te. Morat ćemo da Daj, ovo, Dajte pomoć ovdje u kući da gledate rolišni show. Ide bez ikakvih problema. S ovo uživo radi. Dajte pomoć u Tonskoj. Dajte, dajte. Evo ga sad Miki. Ovo je Miki. Pogledaj. Vidi kakav je. Ovo je najogromniji čovjek u ekipi, a ima najveće srce, srce. Samo da znaš. I mnogo je smešan. Pogledaj ga oči, molim te. Gledaj kako je smešan. Aleksej, kako smo počeli oštro, ja? Au nećemo dijeliti više kravatu. Dobro. Baš, evo ruka. Evo ruka. Ups. Oh. Oh! Pade mi kamen na nogu. Diži. u što je, što je hran. Što je snažan ovaj čovjek. Ej, čekaj Olo, ajde. U, čekaj da stavim na sad na stand-by. Ajde, tom. E, Aleksi, kako si? Dobro. Hmm? šta ima na ovom? ja ni... Hm? Ništa ni... Ništa nema. Mislim, ima novo da sam presrećan što sam došla ovako... Presrećan? Da. Pa čekaj, daj malo ne, nešto onda. ne da došli presrećan, si ovako. Ne Izgleda, izgledaš baš presrećeno. Kad ti čovjek presrećan, ne, možeš ovako. Evo, stani ovdje pored mene. Ja ti pokažem par caka za presrećenost. Evo ovako. Yeah! Jeee! Ajde. Ajde! Ajde ti! Pazi tamo, Stepanik. Ajde sad. Da se kapi, da. Ne, samo ovako. je Jeee! To! Možeš i ovako. Uuuu! Uh -huh! Ajde sad slobodni stil oduševljavanja. Uh, Ajde. Ajde sad nešto ti izmisli. Izmisli. Ajde. Kako se obično raduješ kada daš gol u hokeju? Digem ruku i kada me je. Ajde vidim. Je! Kako se obično raduješ kada ti ispunu tri zuba odjednom? Kada me poje kao fa. Fa? Kada me poje kao fa. Ovako. Ujaka Bravo, i šta ispadoše tri zuba od jednom i šta si onda? Dva zuba, koliko si ispao? Dva zuba od jednom? Ne, ne. Koliko? Jedan po jedan. Jedan po jedan su ispadali? Da, svi. Svi ispadaju? Da. Pa blago tebi, što ne odeš malo kod zubara, može ti pomogne kad izvadi sve od jednom. Nema šanse. Nema šanse? Ja plaćem dok sam kod zubara. A što? Šta je s tim zubarom? Jel opasan? Da. Ili mm. ima zube? Da. Ili ima zubar zube? Da. E, što je meni to fora, ej, pa zako je njemu da vadi dru, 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 a, drugima zube, a, što se mi ne vadi? da pređemo sad na pitanja. A što ne bi? Ajde, hoćeš ti prvo da postaješ pitanja, a ja dajem odgovor, ja? Može. Ajde ti prvo Neka. pitanje. Neka. Hajde. Bubanj kafe, koliko sam se puta udario. Da ja kažem koliko si se puta udario? Ne, Bubanj. Bubanj da kaže? Da. Koliko sam puta se udario? Pa moramo da pitamo pesmu. Kako bubanj kaže? Kako bubanj kaže? Pa kako? I imaš kao čapke kaže taj deo. Daj, daj. Kako bubanj kaže? Pa kako kaže? Ajde, znaš ti da sviš bubanj? Da. Kako je tu gore kod tebe? Dobro. Je dobro? Da. <laughs> Ovako ja svinjam bubanj. Aj sad. Uuuu. Uh. Uvijek bolje, ruke. Dobro, dobro, taj slap se malo uh, odrađuje drugačije, znaš, možeš da uhvatiš ovako, pogledaj, ovo, vidiš. I. To, vidiš da je već pljaska. A kada se zabavi, mogu radim. Ajde vidim, koje? Ovo je malo smješno. Koje je smešna? Pa ja sam im to rekao, da promene neće. Ja mislim, vodovod da stavimo sad od nove godine. I Što bi sad? Malo sam zakačio. Gdje si zakačio? Ovdje. Ja sam a, ja rekao, im zakačio na dugu, čovječe. To da... je <laughs> duga. To je duga, da. Da vidim. Slobodno se ti upoznaj sa studijom, znaš, imamo vremena mi. Studiju? A, studio je izvodljivosti, a ovaj je Studio. <laughs> Ne e, ajmo stvarno da, da pređemo na pitanja. Hoćeš? Da. Jesi spreman? Ti, ti meni pitaj. A ja te pitam. Uh, ti nikada nisi držao lak dok tvoja sestra maže nokte. Odgovor sad. Mm, nisam. Nisi? Ha, ha, jesi. Počeli smo igru. Ti nikada ne držiš lak ni babi dok lakira nokte. Ne. Ne. Počeli smo igru. Čekaj, čekaj dalje. A, kada spremaš svoju sobu, sve ostiš na svoje mesto. Da li sam u pravu? Ponakad ne. Nemoj ponekad. Nemoj, nemoj. Moraj, daj li ne? Ne. Tačan ću na odgovor. Da li sve stvari guraš u orman? Ne. Mislim da. <laughs> Koliki je onda orman? Okroj. Koliki je? Ne mogu, ne bom pojma. Pa pokaži koliki je čoveče žena. Ne mogu to hrvim. Jedan odmar jedan bio... je Toliki orman. Dobar, dobro, op, op, dobro, dobro, nemoj da popusti. Nemoj, je nije od hrasta pravljen, <laughs> nemoj da nabijaš mnogo. E, slušaj me, pazi ovako, pazi idemo dalje. A, voliš da pereš zube, ovo malo što je ostalo? Mm, volim da perem zube. Ne voliš da pereš zube. <laughs> <laughs> Samo volim da E, a koja ti je caka za pranje zuba? Ne, to volim. nisam čuo. Kako, kako ti pereš zube? Šta radiš obično? Ti odeš kao pereš zube i šta radiš? Pa ja sam <laughs> A dobro, ali pustiš vodu, on da ispade kao da pereš zube. Da radiš to, ne? Volim. Kao pustiš vodu, a, a roditelji misle da ti pereš zube. Da. <laughs> dobro. A reci mi, ovaj, do, ti si hrabar dečak, ne plašiš se ničega. Mm da ostaneš sam, recimo, u kući, s obzirom da ideš sam i, i, po hlebu u prodavnicu. Ne ja, plašim se. Ne plaši se? <gled> <gled> dobro, dobro. Pa ako bi si normal, ko se ne pa, To volim to da lagi malo. Voliš malo da lagiš? Da, tako, da ti E, dobro. Ja sam prvi teo da idem na Lago i će Ana Koja, posla mene. Rekao. Ko je Ana? tvoja sestra? Da, ona koja je bila pre mene. Nije ona, ona je, koja je bila pre tebe? Pa ti si za mene prvi čoveče. Ti si prvi hteo da ideš na lagalicu. Neko je, zelo, neko, ono, ovo koje je bilo... Neko je je pre mene. Sad. Ma ti si za mene bio pre nje. Zato što si ti prvi poželao. Šta mišli, ja nemam ovaj... Kako se zove... Uh, cija, Mia, bija. Fi, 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 ne znam to. Ne znaš. A da li ti ne zna broj deda mraza? Šta da li ja znam? Broj deda mraza. Ja znam. Stvarno znaš? Da. Koji je broj? Ne znaš? Ne znam. Šš. Ja sam misio zato što ja stvarno znam, znaš? Ha? Da, da, stvarno ja vidim. Da znam. Pa ne možeš ti da vidiš ove ovaj tije kombinacije brojeva, imaš od ovako u jednom redu 1 3, imaš u drugom 4 5 6 7 8 9. Kombinacija 9 devet na 9 Jako je veliki broj kombinacija da bi ti mogao sam da provališ. Razumeš? Ali možeš da gledaš kada ga budem zvao, kada ga budem pozvao. Kapiraš? Da nego... Ne, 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 nego, znaš šta mi je jako bitno kad si već prišao tu, da mi kažeš jedan broj, sad reci broj bilo koji, evo odavde, da ti nešto kažem šta su rekli mudraci o strahu. Devet. Devet, broj devet. Evo kažem, evo ti prati ovdje sa Jel ti ne znaš da čitaš, jel tako? Evo ja ću ti čitam, a ti prati moj prst, važi? No. Može ovako Evo ti, evo Baš kao što... Hrabrost ugrožava život. Isto tako ga, evo ti ga ovdje, vidiš, ga strah štiti. Rekao da vinči. Da vinči. E, da vinči, ne da viči, nego da vinči. Jesi ti vinči? Ne. Jesi viki? Ne. Nisi? Aleksej. si razume ovo što je rekao da vinči? Ne. Nemoj se plaši čovječe, to je potpuno normalno. Strah ti pomaže da, da, da pobediš, razumeš? A da razumeš? Te pitam Te E, ali ne možda je pitaš, nisam ja s ove strane, ja sam se o, o, s ove strane... O, o. <laughs> da, pite. Da li ti volim kad te mama, kad će mama ljuta tebe? Joj, što mi postaješ tako teška pitanja? Znaš ti koliko sam... Teška su to pitanja, Aleksi. A, ali ja ti odgovorim. Na sva pitanja da odgovorim. Pa dobro, jesi upravo. Pa jesam, malo... bude mi nekako krivo. A tebi? i uvijek zaplače. Zaplačeš uvijek, a? Da. A što se vi ne dogovorite više čoveče da ona ne bude ljuta na tebe? Pa, uvijek se to dogovorimo, a Igla kao da ja, ja nju to slazen. Aleksa, i ovdje sam! <laughs> e, vidi, moraš to krenuti prema mene čoveče. Znači, moram da ti priznam jednu stvar. Uvijek. Vidi, ovi pokloni su za svu decu koja prolaze ovdje kroz lagalicu. Ali možda je nedostatak ovog tvog, a? Ajde, nešto koga je da poja zovnem sada brzaka, a? Okrenem ja sad da mreze. E, tako. Halo? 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 Jeste, evo ga, pored mene. Zladek je super. Pa dva zuba su mu samo odjednom nestala, nisu tri. Papere, zube, onako mrlja po se sve isto radi. Jeste imao Lego kockice? Čekaj, stani, sedi ovdje kod mene, rekao, da sedeš lepo kod mene, tako. Lego kockice imao, imao je ove. koje imao? Aha, čekaj, Aleksi. Kaži, idi, sedi na svoje mjesto, što? Uuu, kaže, nema igranke, izvinjavam se. Ne, ne, ne. Pogrešili ste. Pogrešili ste, nije. Ma on je super, ma kakvi. Au, Aleksej. Što? Au. Ma nek se vra... Može, aj Nek dođi. Vam. Dođi ovamo. Dođi. Penji E, ma sve je okej, okay, ajde. Ma, ma on je super sportista, ej. Evo ga. Pored mene. Može on to da izdrži. Ajde, ajde. Ne mora. Ma što bi imao poklon? Izvini. Ma ne treba mu poklon. Ajde. Reći ću mu ja. Ajde. Ajde. Zdravo. Zdravo. Pripremi se. Zašto? Za istinu. Koji istinu? Ništa od poklona. Ali iskren da budem, malo sam se šalio. Ej, samo nešto ti kažem, čoveče, slušaj me. Znaš šta je rekao? Da. Ej, nego ja prekino odmah vezu, kad čovjek vidi tamo, ja prekino vezu, znaš da ne sluša. Rekao je, kaže, ovoj Aleksej je toliko moćan da će dobiti ove go... 100 100% poklon. A znaš što je mi rekao? Da. Kaže, daj mu ti jedan tvoj poklon ako slučajno ti je preostao. Ali znaš šta je problem? Nema više. Da proveri. Ajde da provjerimo. Ajde. Ajde. A šta je onda ovo? Ko je? Ovo. Nije tu za tvoje, pa to su moji pokloni, viš koliko, koliko ima tvojih tamo. Idi, vidi da ima tamo neki poklon. Da vidim. A? Ovo je kao što ja <hlas> Traži, traži, možda nađeš neki poklon. Hladno, hladno, hladno. nas to. Ajde. Je hladno, e, ne blizu vruće, blizu. Tako je, to su pravila, da. Hmm. Hladno, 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 hla, hla, baš je hladno. Uh. Ba, vruće, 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 jau što je vruće, Jau, ne, vladno, vladno, vladno. Hmm. hladno, ladno, ladno. Ladno, čekaj opet ladnice. Vruće, vruće. Vruće, vruće, hla, vru, hladno, vru, vruće. Pa hvataj ga čovječe. Evo ti ruke, hvala ti se. Šta bi? Malo moj mali prst. Izvini, molim te, malo sam ja ovaj isto bila kontra. Ajmo levom rukom, izvini ovako. Na desnu, da. Ajde, zdravo, vidimo se onda. Ćao. Ajde. Chladno, yes. chladno. Chladno. Ciao. <laughs> <Čau. laughs> jo, ja,